jednostavno čovjek ne razmišlja u trenutku šta znači tih 20 godina kad se stvori ovakva atmosfera, kad se završi sve, kad čujem kolege koji kažu jednostavno srce počinje polako da igra sve jače i jače i lepi osjećaj. Ja se nadam se da smo radili jednu kvalitetnu predstavu koja će dostojno da obeleži tih 20 godina mog umetničkog rada. Vidim da je publika u najmanju ruku malo šoknuta, što smo i očekivali i nadali se da će tako da bude. Obično pitaju kao da li je publika uživala. Naša neka namera je da publika ne uživa dok gleda ovu predstavu, tako da smo uspeli. Sve je brzo, kao što vidite, scene su filmske. Samim tim sve se odvija brzo smo i radili, znači ja ne znam sad sve ukupno, možda ima nekih mjesec dana za ovakvu predstavu, znači za ovakav tip predstave, to jeste brzo, ali ponovo kažem, to je neka praksa, kad je u pitanju vlada, ima običaj da neke scene rešava i na dan premijere, pa smo neke stvari rešavali i danas, ali ne tako puno kao što ima običaj. Lepo. A i menjali ste scenu, ono što je bilo na probi, to nekada nije bilo. Jeste, ali ponovo kažem, to je karakteristika. Kad je u pitanju Vlada Lazić, on voli da menja. Ne znači da će ovo što ste videli večeras možda u nekom narednom izvođenju ponovo da bude isto, možda vidimo neku drugačiju predstavu, ali mislim da je u tome lepota pozorišta. Jedan interesantan izazov. Veoma interesantan izazov, naročito kad je, ponovo kažem, kad je u pitanju Vlada Lazić, on je tip reditelja koji tera bolest, komera granice, ne dopušta da se uđe u neku komfortnu zonu, znači malo te nekako vidi da je glumac stao, ne, onda gura dalje. Tako da je, ponovo kažem, veliki izazov, teška uloga, kao što ste sami imali prilike da vidite, ali ja se nadam da sam onako nekim manjim delom uspeo da prezentujem na sceni ono što Vlada traži mene. Ozbiljan rad za vama, 20 godina, je li tako? Sada krećemo novi turnus, što se kaže, je li tako? Tako je. Koje su vaše želje za naredni period i koju bi ulogu voleli da odigrate? Znate šta, mi smo mali ansambl, to ja stalno ponavljam. Znači, činjenica jeste da verovatno ima, postoje želje, ali upravo iz tog razloga što smo mali ansambl, vrlo lako možda se desi da naredna predstava bude u stvari to ta uloga. Tako da, ponovo kažem, svi igramo sve, koliko nas je sada, 7 glumaca, tako da ta uloga za koju pitate možda bude već na narednoj predstavi, vidjet ćemo. Onda čekamo narednu. Tako je.